Pozdravite Uberi kukuruzna trešnja ovde, dobrodošli danas novi klip. Danas ću da uradim jedan novi izazov. Kao što vidite ovde sam uključio igricu Geography Game Europe, znači geografija Evrope. Znači ovde će da nam izađe ovaj neka zemlja i mi moramo da pogodimo gde se ona nalazi. Pokušaj da uradim ovaj izazov za manje od 5 minuta, tako da krećemo. Evo, vreme je krenulo, to je bilo to, krećemo. Estonija, ovde. Korekt, Slovačka. Korekt, Litvanija. Belgija. Jugoslavija. Dobre, Norveška. Poljska. Hrvatska. Ovo. Austrija. Ovo. Ne, Island. Evo ga gore. Britanija. Finska, ovo, Danska, šta? Irland, North Ireland, evo ga ovde, Bugarska, Bugari su Jugoslavije, ovo, Slovenija, ovo je Slovenija, nije, Švajcarska, Španija, šta je bravo? Nemačka, Francuska, ovo je Nemačka. Češka, bi trebalo da je ovo. Dobro, Albanija. Letonija. Rusija, kakva bre Rusija? Rusija Federation. Onda mora da je ovde negde blizu, što je ovde ova Rusija. Ovo, to je to. Holandija, bi trebalo da je Švajcarska, ovo je Holandija, dobro, Mađarska, ovo, i Italija, dobro, Italiju znamo, Francuska, ovo, Portugal, ovo, Rumunija, ovo, Makedonija, evo je Makedonija, Moldavija, ovo, Bosna, samo trenutak. Bosna bre, gde je Bosna? Bosna? Ovo. Dobro. Sweden. Ovo je bre, kako se zove? Ovo su, jest. Belorusija. Tu su negde ovde, jest. Belorusija, Grčka, dobro, Grčka znam. Estonija. Ovo. Slovačka. Ovo. Litvanija. Ovo. Belgija. Ovo. Austrija. Evo je. Jebemo mate. Danska. Šta je bravo? Dva puta je bila Danska. Bugarska. Ovo je... Je ovo Bugarska ili ovo? Samo trenutak. Grčka. Da, ovdje je Bugarska. Slovenija. Ovo je mali. Švajcarska. Evo je ovdje. Šta? Jao, nije valjda ovo. Letonija. Litvanija. Mađarska. Fuck. Moldavija. Evo je. Slovačka. Dobre. Litvanija. Belgija. Jao, Austrija. Šta? Švajcarska. Dobre. Letonija. Mađarska. Šta je bre ovo? Moldavija. Austrija. Četiri. Letonija. Jebem mater. Mađarska. Moldavija. Moldavija ovde. Litvanija. To je to, evo ga, 205, vreme, mislim da sam više od 5 minuta, ne znam, vidjet ću posle. Ništa ljudi, uradite i vi ovaj izazov, pokušajte da uredite ovaj, znači, challenge, ovaj izazov, da pokušate da nađete sve zemlje za manje od 5 minuta. Nije lako, ja sam se baš dosta zbunio, tako da to je bilo to, hvala vam puno što ste gledali ovaj klip, vidimo se na neki drugi.